Počnemo smo novi video, danas igramo Minecraft, to je trebam da sretam kao za Minecraft. Dobro, na prvom nivou kao što imamo drevo, stavimo s drevetom, napravimo ovako, i to radi, kao što vidi. Šta, sada nema lišća, onda ne bi radilo, a? Kakav bre, rekamo je bila rekamo. Dok imamo sad drevo, promiramo se drevo nekako. Ok, neko da baš kako to ima smisla, dobro. Ano, ja sad ništa neću stiga, šta sad? Evo ti sekira. Kako je brzo sekira metalni drvaci, onda nešto drugo, dobro, šta sad? Gumisa, šta rekao sam? Sad ti mora da vrati samek, ja? Dobro, samo moram staviti kapu, a ne moram da mu izbrisim kapu, evo ga nešto nabavim. Dobro, šta sad sa ovim? Šta je sveta? Ok, ovo je dobro čudo. Ok, ovo je još malo čudnije. Tako. Evo je presine pilatina da jede. Kako sad da obrisim ovo? Evo ga. Ovo nema smisla ovo. Šta je ovo? Pilatina. Koliko znam, kad si ti kopao stonu, valjda možeš i da... Jesno, ovo je svinja. Kad ja se zabije s kamenom, a? Što se zove? Šta mi izgleda? Nemam pojma. Sve je ne? Sve ovo je velik. Šta je ovdje? Nemam pojma. Da ne moram možda na njega razumiram, jer ovako. Ovako, ne znam. Imamo na pola razumiram, a? Dobro. Šta sad? Evo ga pikik. Dobro, sad ću zbrzo kopas. Uzvaću se nastaviti kopas. Šta, dobro. Kamen. Ovo je ugalj. Samo mogu čudan ugalj. Dobro, imamo dijamant. Ovi spider. Kako je dosta tu. Evo, ajde, ne smarite me. Dobro, malo ste potarali. To je samo jedan pao, kao. Da, nek kontaju mnogi ljudi to. Ja sam popodala da ću napraviti paljku, evo ovaj pet. Creeper. To samo da radim creeperu. A mogu vas da pomerim. Skloni su creepera tamo, da mi ne smeta. A možda moram staviti s creeperom, jebate. Onda ga tamo da ga stegnem, I šta sad? Ajde, pa dođi, ne uradi na stolicu. Ajmo ovdje. Samo možda ti radiš na stolici, ja? A mora baš dobro da bude, da iskoči. Dobro, ovdje se igu sa igrama. Samo mora nije da pogodi. Creeper, no? Na kontu. Možda tamo da dohi, ne znam bre. Ovdje, ajde, tu. Joj. Tebi, ja? Ubi creeper. Moj najveća mrežnja. Ovo je malo čudna igrica. Šta sad da radimo? A ne, sad crtam. Dobro samo drevo, jo majko. Sad stafam, napravo se treba na vrata. Sada ti ovako. A da je mjest, nije ovo jedan sam verzija. Evo ovdje da skaču malo svinjica. Joj, evo ti krov. Dobro. Ovo korica, bukvalno izgleda neko krov. Evo, kovčeg. Nabije svinju u kovčeg, normalno. Ovdje nešto ima kod vas nešto novo, nema ništa. Ja mislim ovdje trebam da putem da nešto radi. Ovdje ovako, samo onda briti stvari. Zašto je ova rupa kugla? Vidite ovo pokušajte da mislite logiku, a? Ne može da padne se. Dovati iz Goldja u Minecraftu, to postoji. Dobro, znači za kamena je kamenje. Ovo malo nema smisla. Ne sve da se izradi diamond s kamena, jo majko moja. Da imamo ovdje petnica, dobro. Već je skoro. Šta ovdje imamo? Tabratina. Dobro, ispod irona imamo drevene stvari. To su ovdje Facebook lajkovi. Super, sad ću sam praviti kamenu kuću. Nemam da učiti, ona pomogne. Evo da. Sada se kad sam igrao jedan Minecraft,
A ne tako običan Minecraft, nego Minecraft ali ima se 100 minuta da ga igra. Znači to mi nekako nije jasno bilo. Kako Minecraft može igra 100 minuta? I odbira 1.12 verzija. Malo postaje ugasna sa originalom Minecraft, pa smo njega igrali, tako da znam. Bez predas. Ovo nije iz Minecrafta taj bucket. To ima jedna igra sa veven kad se zove, ali slično nešto Minecraft. To ima se kao water bucket. Upade sve jedno boli njega dupe. Da, taj bucket. Water ovaj bucket ima u jednoj igrici, ne znam kako se zove, ali neka kopija Minecrafta, ali tu ne, to je samo creative mode, nema survival. Evo ti mač. Kako pametno. Evo ovako. Stavit ću ti TNT ovako. Znači, meni nije jasno. Kako možda da vidi pauki Huri ovako? Znači, grabam vam to kada sam nju. Evo, šta sad? Godan. Da ti napravim jedan čakić da to pauči, no? Ovu buku. Kako ovo funkcioniše? Knjiga. Da, bo ljudi, to je to od ovog... Od ove... Od ove, nadam se da ste živo rekao, rajte, kaj imamo, pozdrav!